U Nišu, današnji datum, 3.12.2012. godine. U potpisu radnici Niša. A gde je pečat? Radnici Niša nemaju pečat. Radnici Niša nemaju prava. I prijatelju, ne znam ko ste vi i odakle se javljate. Srećan svima pripadnost i naših veri, Hristos se rodio, Božić. Želim sa svom srca od moje strane i želim narodu prvo mir i zdravlje i uspeh i radost za Božić i Banjo Veće. Cena je minimalno 100 dinara. 100 dinara i to je i svako i vekovno je bilo tako i mučno i onako, ali prvo i neka krene i zdravlje. Prodajemo i kalendari, prodajemo malo banjaci, drenovi, islame i koji su radili naši tradiciji stari su nam ostavili taj običaj i to je Božije i slava i Hristos se rodi. Svima želim zdravlje i uspeh i radost. Izgled bio, čega da sakrim ovo jebem i ženom Bog ti blagoslovio, današnji dan i bude sasrećo. Tamo je teklo mnogo podlatka. Ništa ne kažeš. Bravo. Ajde ga pitam. Evo možete gospodine jedno pitanje izvijek. Moment. Da kažem. Sad ću vas pitati. Kako vam se sviđa novogodišnji raspet u gradu? Na prvo pitanje ne mogu dati odgovor. Jer prvo pitanje je veoma čudnovato. Zašto je čudnovato? Jednostavno zato što sam u zadnje vreme u Ćorsokaku, na engleskom Didon Street, Vađaru Rakuca. Következő su kérdéskérdem, another question. I'm not here, but about good dogs, very good dogs. Dog sleeping, but never mind about dogs. Here's the good friend. I'm only a crazy drummer and over. Thank you. Šta očekujete kako će grad da obeleži godišnjicu Milanskog edikta? To me mnogo boli patka za to. Kod mosta u naselju Medoševac pripadnici policijske uprave iz Niša pronašli su muškarca NM starosti 49 godina iz Niša. Prema rečima očevidaca, muškarac je bio živ i pri svesti, na njemu su primećene povrede po glavi i telu. Ljudi koji su ga prvi pronašli susret sa njim opisuju sledećim rečima. Pitam mu, rekao, dakle ste vi, kaže iz Dulan, gde ste bili? Bio sam kod drugara. Kod kog drugara, kaže mu Medeševac. Pa gde taj čovjek se nalazi, kaže, da sad je rekao ispred mosta, da li ovamo iza mosta. On tako pričao. Rekao, hoćeš li cigaru? Kaže, može. Ja sam mu dao cigaru, on cigaru zapalio cigaru, popušio cigaru. Međutim, došao milicioner, pita, kaže, rekao, mogu da ga brkam, vidim da li ima ličnu kartu. Imaš ličnu kartu, dokumentaciju? Kaže, imam. Ja ga brkam, nema ličnu kartu, nema ništa o sebi. Međutim, on sedeo tu, naišao hitni pomoć, počeo, kaže, aj milicioner, kaže, aj digni se, kaže, da ideš u bolnicu, kaže. On počeo da ustane, on počeo da pada čovjek i mi smo ga uzeli još jedan drugar i natovarili smo ga u hitni pomoć i oni ga oterali. Da li pratite evropsko prvenstvo u fudbalu? Pratim. Da. Šta mislite, ko će pobijediti? Ja mislim da će Hrvatska opet. A ti? Ja mislim da će Bosna. Ali Bosna se nije kvalifikovala. Hrvatska. Da li pratiš uopšte ovo prvenstvo? Pratim, svaku noć. Svaku noć pratim i malo pomezetim i tako pomezetim malo rakije, malo mesa, janjetine, prasetine i tako, razumijete? I baš nam je lijepo, razumiješ? Ko je tvoj favorit za pobjedu? Ne znam to. Ne znam to, ne znam. Stvarno ne znam. Ne znam vam to, ne znam ja vama sam ono rekao. Pa tu Nijemac. Nije tu neđe, nije. Ovdje nema tu mesa. Nema, jel? Ne mesa na cvećara. Nema, čekajte da razmišljam, ja nisam odavde. Pa onda to je to, ništa onda. Ne, Cvećarska ulica. Ima. Gdje? Idite pravo. Da. A kad dođete do
raskrsniće. Preko puta tu ima veliko mesto. Onda je velika zgrada, nova napravljena, tu je mesara. Dobro. Evo smo sumeli smo se. Eto, hvala. Hvala, bravo bila. A to nije baš blizu. Dobro. Onda ima ovako skroz široka raskrsnica i tu je mesara. Da li pratite Evropsko prvenstvo u fudbalu? Pratim. Da. Šta mislite, ko će pobijediti? Ja mislim da će Hrvatska opet. A ti? Ja mislim da će Bosna. Ali Bosna se nije kvalifikovala. Hrvatska. Da li pratiš uopšte ovo prvenstvo? Pratim, svaku noć. Svaku noć pratim i malo pomezetim i tako, pomezetim malo rakije, malo mesa, janjetine, prasetine i tako, razumijete? I baš nam je lijepo, razumiješ? Ko je tvoj favorit za pobjedu? Ne znam to. Ne znam to. Ne znam. Samo ne znam. Ne znam vam to. Ne znam vama samo ono. U svom životu dovoljno seksa i dođe čas u životu kada vam više seks ne treba. Ja sam imala 41 godinu kad je moj muž umro i ja sam tad stavila katanac na pičku jer je on meni bio sve na svetu i meni to ne treba, mislim. Jer kad vi sami odete u izgnanstvo, onda je to zaista izgnanstvo. Hasan vas nije dobro procenio. Hasan me je tako procenio. O, pička mu materina. On koji verujem da više vrlo nekvalitetno jebe, da on proceni da baba od 70 godina željna kurca. Godina iz Crne Gore u Grahovo, a negdje u 18. vijeku, mali mrš šut, a negdje u 18. vijeku, vidiš ti kako tam ne prije se javljaju, negdje u 18. vijeku su došli na područje opštine Šipa, vidiš kako se javljaju, su došli, čuješ li, napusti ovu sahranu, moj referat niješ prekinuti, nemoj da ti ja sudim ovdje, ubaciješ se u govor, ovo nije Spasanova sahrana da ti prekidaš moj govor svoj. Pavlje, neš mi prekidati urata. Neš me niti prekidati urata. Javljajte. Ima li još neko da protiv mene ovdje mogu rekati? Ima svi ovdje. Sahranjivajte ga sad. Nastavit ćemo referat. Sahranjivajte moga ovdje ovdje. Ovi što skopali, sahranjivajte. Ti me ne znaš da govorim ko su Grahovci. I ne znaš kako se Frandiri Čukun zao. Čije ja ime nosim? Franđedovo. Ko mi ne daš da imaš da kažeš. Da kažem ja. Čije ime ja nosim? Čije je ovo nosim? Huljaka i ove lete, luknu pćaci. Ne daš mi da kažem zadnji čas. Ovo nije Branko Poljević, ovo je ovo grad. Neće se hraniti. Ajde da vidim ko će. Ti da se javljaš. Jel ti smeta? Napustav. Kome još smeta moj govor ovdje? Kome smeta moj referat, moje divne riječi? Ja sam dočekao Dodika na konju. I kazao sam ovako, sveti u ime novinari, a Volaš kaže nemojte ga svjetovati. Samo se pri njemu to rodilo i on će ga dočekati bolje neka se vi miješati. Ako se budete miješati, samo morate dobiti po nosu, ne ljudit će se, onda će vam usrati zlako. A vi mene nećete ovdje isprovitirati. Čiro, zaštiti mi sad, mogu sad. Sad ću kazati. Priprema se i tetka da mi kaže nešto. Džaba ti je. Kad je Spasan umro, skratili ste me, sad me nešto. Dalje, nastavljam, Čiro, nastavljam. Je li vjera koji na korijeni ko bude zalična? Sad sam se ispitao u tom svom govoru, lijepo ću besjediti. Danas je petak 13. Da. Da li veruješ u sujeverje vezana za taj dan? Da li su uopšte sujeverani? Šta ti znaš o petku 13? Pa u petku sine svako ko hoće da radi, daj Bože ovako, da ima. Ko neće da radi, neće da ima ništa. Prvo, da bude mirno sine i neka vlada ko hoće. To je važno. Ako ne stane hleb, će bude građanski rat. Da ne da Bog do toga, ali do toga ko dođe, mi smo ga najebali, celo država. Eto tako. A petak 13. Pa, petak 13. sine, šta da ti kažeš? Danas je tako, taj dan. Ima svašta ovdje. Šta da ti kažeš? Kome kako god. Sutra četvrtak. Subota 14. Subota, da. Kaži mi, u subotu Sanja Tigrica nastupa u Zaječaru. Kakav je tvoj komentar?
Pa ima se neki komentar, ide da gleda narodu i tako to i znaš on, kome kako, mislim, kako da ti ispričam tu? Bog se sve mi. Evo slika tu, Sanja. Da me Sanja, to da je ona reklamski i tako to i znaš ono i skuplja se narod i Dobra igra. skuplja se dobro društvo. Grupa velika. Treba da se dođe. Da, baš i treba da se dođe. Hvala ti najlepše i prijetno. I vama također isto. Ćao. Ajde. Zdravo druže, danas je petak 13. Da li si sujeveran, šta znaš o tom danu? Nemam ništa. Nema ništa. Slabo. Nema slabo. Šta nema? A? Šta nema? Nema slabo nešto. A 21. aprila idem za Knjaževac. Dobro. A petak 13. nema ništa? Nema ništa. Nešto u avgustu, septembru će da bude? Neće. Oko nove godine? Evo, oko nove godine će da se čeka. Ovo je na centar. Dobro. A srpska? 13. 14. januara isto na skveru. To ima. Da. Šta još ima novo ovih dana? Nema ništa. Kako nema ništa? Nema, eto. A nisi sujeveran? Nisi. Ne veruješ u loše stvari? Ne verujem. Kaži mi, jel ideš da gledaš Sanju Tigricu kad nastupa? Gde? Idem. Ideš. Pa kako onda nema ništa, vidiš da ima nešto. Sutra, subota 14. Idem. Važi druže, hvala ti. Aj, čao. Hvala, ćao.